Ekipa podcasta Newsnet nam već 3 godine ulepšala svaku sredu, a 24. maja su proslavili svoj jubilarni 100. podcast. Sljedeće snimanje live podcasta je u Kraljevu, koliko ne grešimo, 29. maja od 18. časova. A šta spremaju, otkriće nam ovog jutra jedan od njuzovaca, Nenad Milosavljević. Nenade, dobro jutro i dobro ti meni došao. Dobro jutro i bolje vas našao. Pa kako je, Nenade, kod nas u studiju? Koliko se razlikujemo od vašeg podcasta? Mada ste vi to nešto mnogo unapredili. Jesmo, da. Na početku je to izgledalo onako malo štap i kanap i bilo je čak i bukvalno štap i kanap. Sad je to već na malo višem nivou, tako da sve smo bliži i vizualno i tehnički tvom studiju, Danilo, tako da uskoro ćemo vjerojatno da te preteknemo u tom smislu. Ja vam želim da me preteknete, s obzirom na to da vas pratim redovno. Kakav je osjećaj biti trocifren? Neobičan, zato što je ovo 3 godine i 100 podcasta više od onoga što smo mislili da ćemo da postignemo sa podcastom. Mi smo to krenuli da radimo zato što nam je bila interesantna forma, nismo znali kako će to da izgleda, prosto gdje će da nas odvede cela ta priča. Ali evo, mi kad nas pitaju, sad već delimo savete o podcastima, pa nas pitaju kao koji je neki bolji savet koji možete da date, kažemo da je to kontinuitet. Eto, mi smo, ako ništa drugo na polju kontinuiteta, imamo tu neki kredibilitet da kažemo da je to jako bitno. Tako da, eto, nekako smo uspjeli do sada da opstanemo. Nadamo se da ćemo uskoro da dođemo i do 200. epizode. Ja se nadam, a sad koliko je teško pobediti taj osjećaj, pa Bože, ko će ovo slušati i gledati? Koga zanima da sluša i gleda ono o čemu, šta mi komentarišemo? Je li bilo teško pobediti tih, ne znam, u tih prvih 10 epizoda, na primjer? Jeste, ali to je nešto što prosto probaš pa vidiš. Ne možeš da znaš da li će ljudima da se dopadne, da li neće, zavisi od toga koliko smo mi interesantni na kraju krajeva. Ali prosto se ispostavilo da je to dilema ne samo nas kao podcastera, nego i generalno ljudi koji snimaju podcaste. Ispostavilo se da ljudi imaju strpljenja za neku dugu formu, kao što je podcast koji traje ponekad i 3 sata. Evo sad, juče smo baš snimali novu epizodu. A Titanic je potonuo za kraće. Jeste, da. Mi smo sad snimili i novu epizodu podcasta koji se bavi kulturom. To je nešto mlađi podcast od ovog standardnog. I tu smo probili 3 sata trajanja, ali ispostavilo se da ljudi prosto ne moraju da gledaju naš podcast. Mogu da ga slušaju uz razne druge stvari koje rade u toku dana. I tako najčešće slušaju naš podcast. Tako da im nije problem to trajanje. Čak im je poželjno da traje što duže. Jer ako neko rasprema stan, na primjer, 3 sata mu je sasvim dovoljno da raspremi ceo stan dok nas sluša. To je jedna ideja. Odlična ideja. Pa ja sam u grupi tih koji ne mogu očima da vas vide, ali vas rado slušaju putem ovih platformi. Nama je to skroz okej, da. Deezer i Spotify. Malo da se i našalimo. Glavna tema upravo ovog 100. podcasta bila je protest, zapravo protesti protiv nasilja. Pričali ste o tome i koliko je učestvovanje u protestima čin patriotizma. A i kako je kritikovanje vlasti, nije kritikovanje države i nacije. Da li često mešamo te stvari? Mešamo, ali čak i ne mešamo mi toliko koliko se to tako predstavlja. Imate ceo jedan narativ koji, mislim, već eto, možda 10 godina se gura, da ako ti kritikuješ poteze države, da si ti izdajnik, da ti ne voliš svoju zemlju i slično, što prosto nije tačno. To je vrhunski čin patriotizma, je da kritikuješ državu i da ukazuješ na stvari koje država ne radi kako treba. I to uopšte nije kritika zemlje ili nas kao naroda, to je kritika isključivo države koja ne radi svoj posao kako treba. Tako da mislim da svaki građanin koji prosto želi da živi u boljoj zemlji bi morao da kritikuje stvari koje se dešavaju, ako je nisu dobre iz ovog ili onog razloga, ili institucije koje ne funkcionišu kako treba, tako da to je sasvim legitimno. Sada, negde ste prognozirali kakav će biti miting Srbija Nade, pa nakon onoga što ste videli sinoć i juče. Zanimljivo je sve to ispalo. Viktor imao jednu želju, da tako kažem, on je rekao da bi najviše voleo kad bi se tu okupilo 100 ljudi i da Vučić priča pred 100 ljudi.
Ispostavilo se da je taj miting skoro pa u jednom trenutku i bio takav kad su se ljudi razbežali zbog kiše. Ovi nije bilo baš 100 ljudi, ali bilo je na putu da se to desi. Bilo je ljudi, da. Bilo je ljudi, bilo je onako sad malo, kako bih rekao, jedna kamerna atmosfera zbog celih tih dešavanja sa olujom, nevremenom i svim tim stvarima. Tako da eto, tu smo prognozirali, bili smo negde na tragu, bilo bi već previše da se desi to, prognozirali smo i da oko izlaska Dragana Jovučićevića iz zatvora, kada će izaći, to smo recimo pogodili, ali ovo je sad već bilo malo previše. Da smo sad pogodili, mogli bismo da otvorimo neku radnju za proricanje sudbine ili tako nešto. A kako ti gledaš i na proteste protiv nasilja? Danas se organizuje četvrti po redu protesta protiv nasilja od 18 časova ispred Doma Narodne skupštine. Upravo smo u prethodnom satu govorili o tome šta je negde sledeći korak, hajde da kažem. To je sad veliko pitanje jer nekako čini mi se da ovo i dalje, taj protest i dalje drži ljudi, dalje drži narod koji dolazi i dalje prosto tajna u masovnosti tog protesta. Političari se na svu sreću za sad ne mešaju previše i trebalo bi tako i da ostane ako su pametni. Ovo je prosto jedan izraz nezadovoljstva gomile ljudi. Mislim, i mi smo bili između ostalog tamo na svim prethodnim protestima. Zato što osjećamo da treba da budemo povod je, znamo svi kakav, i to je taj izlazak na ulice prosto neka ono poslednja stvar koju ti možeš da uradiš, a da nije da sediš kod kuće i da vrištiš u plafon. Ako mogu makar da izađem na ulicu, eto, uradit ću to u celoj ovoj situaciji. Tako da mislim da treba da izađemo na ulice, treba da i dalje održavamo tu neku vatru da se ne zaboravi ono povod zbog kojeg je sve počelo i da se ne zaboravi ta želja da želimo da živimo u društvu u kojem nema toliko nasilja, u kojem nije prosto ceo javni prostor natopljen agresivnošću, nasiljem i takvim stvarima. E sad, kada se vratimo mi na vaš javni prostor, a to je upravo podcast, a kažem javni prostor jer sve je moguće u komentarima ispod vaših videa. I, na primjer, upravo na 100. podcastu su komentari, pa čestitke sa prostora cele bivše Jugoslavije. Koliko vam imponuje negde što vas, ne znam, slušaju ljudi, sad kako ti ide od Vardara pa do Triglava, a koliko negde čujete i kritiku koja je zaista na mestu kada je reč o vašem podcastu? Ima naravno dosta nekih kritika koje su skroz na mestu i to prosto vidiš kada je kritika konstruktivna, kada je to stvarno neko ko sluša podcast i voli podcast i želi da nam ukaže na nešto što mu se ne dopada pa misli da to treba da promenimo. Ima i ono standardno tih nekih vređanja i takve stvari, ali toga nema stvarno u nekoj velikoj meri. Ali čestitke koje smo dobijali sad za 100. podcast, to je stvarno onako ogroman broj i ne samo bivša Jugoslavija, znamo da nas dosta ljudi sluša iz dijaspore, nažalost ili u ovom slučaju na našu sreću. Tako da baš su onako šarena je publika potpuno i sad tek smo krenuli da imamo te podcaste uživo, zapravo smo videli i jednu potpuno novu generaciju koja je sad otprilike na studijama i koji su otkrili podcast, koji čak i ne znaju za sajt Newsnet, odnosno otkrili su ga kad su saznali za podcast, ali imamo kontra, da, imamo kontra put te publike, saznaju prvo za podcast, pa onda otkriju i da imamo sajt. To su neke mlađe generacije. Tako da za sad smo zadovoljni što se toga tiče, podmlađuje nam se publika i vidimo da dolaze tu i neki novi mladi ljudi, tako da eto, to je ono što smo uspeli da vidimo. Sad samo još da otkrijete recept kako i vi možda da se podmladite. Sad smo gledali video ko govori o 3 godine. Ali dobro, ko zna, možda dobijete neki tajni recept u komentarima. Pa dobro, priča se o toj besmrtnosti sad u poslednje vreme, pa vidjet ćemo šta će da bude. Sada, šta će biti u Kraljevu? 29. maj, 18 časova, klub Play. Kakav je taj direktni susret? Nije ovo samo jedno u nizu tih tribina, snimanja? Odličan je taj direktan kontakt sa publikom. Stvarno, mi smo imali
negde onako bojazan kako će to sve da izgleda, jer kad smo počeli to da radimo, nemaš mnogo takvih iskustava da je neko već radio, pa da možeš da se konsultuješ sa njim, da vidiš šta i kako treba, nego moraš prosto da učiš u hodu i da učiš i na nekim svojim greškama. Tako da, pre svega bih tu pomenuo super atmosferu. Znači, ljudi dođu zaista da se zabave, dođu zato što vole podcast i to se stvarno vidi. Super je atmosfera svaki put na toj turneji. Tako da ništa manje ne očekujem ni u Kraljevu. Mi smo u Kraljevu ranije bili u okviru nekih tribina koje smo organizovali. Tako da tamo znamo da ima dosta ljudi koji vole i prate njuz i mislimo da će biti fenomenalno kao i na prethodnim podcastima. Dragi Nenade, koliko karaktera otkucaš mesečno lično ti? Pitan te ovo sa razlogom. Ne, zaista ne znam. Mnogo. Znači, pišeš Newsnet, podcast Newsnet, scenarija za 24 minuta sa Zoranom Kesićem, blog za ljubitelje malo tvrđeg zvuka, player.net, i onda ja ne smijem više da se požalim kako se, ne znam, nisam naspavao. Kako se stiže sve to i kako imaš ovo inspiracije, želje i volje da sve to pretočiš, eto, sad na papir, ajde, žargonski rečeno. Sve to negde ima svoju svrhu, to što radim. Znači, ako je ovo vezano za njuz i za emisiju, to je nešto što svi mi radimo sa uživanjem, zato što je stvarno, onaj, da kažem, posao i snova, ali stvarno je posao koji voliš da radiš i radiš ga sa super ljudima i prosto ti nije teško. Što se tiče ovih nekih sporednih aktivnosti, kao što je player, recimo, to je isto neki entuzijazam koji proističe iz ljubavi prema muzici. I onda ni to ti nije nešto preterano teško. Samo eto, problem je što ne možeš, nemaš 25 sati dnevno. To je najproblematičnije u celoj priči. A opet, za razliku od predsjednika, ja malo volim i da odmorim ponekad. Pa eto, ponekad i žrtvujem malo nešto što bih mogao da radim, na primjer, za player dodatno. Ja odlučim malo, ajde da odmorim, čisto da ne izgorim. Pa ti nemaš, ne da ti nemaš 25 sati, ti nemaš ni 24 sata, ako je snimanje jednog podcasta 3 sata, znači to je odmah taj radni dan na smanje. Čestitam tebi, celoj ekipi podcasta news.net i eto, jedva čekam neki sledeći jubilej. Pratimo vas i slušamo sve što radite i samo napred. Hvala u ime cele ekipe. Hvala, najlepše, još jednom srećan rođendan Njuzovcima. 100. podcast, nije mala stvar postati trocifren. Pratite ih i slušajte ih, Deezer, Spotify, YouTube, sve te digitalne platforme.